Dobro večer, Darko. Dobro večer, kako ste? Vera iz Sremske Mitrovice. Vera iz Sremske Mitrovice, poštovanje. Nego budi ljubazan, znaš kako se slabo čujete. Ne znam u čemu je problem. U čemu god da je, verujem da će vrlo brzo biti rešen. Budi ljubazan, stvarno se jako slabo čujem. Da, važi. Recite mi šta imate to da pitate Miljanu i Žanu, kakve su vam one bile u zadruzi uopšte? Pa, kako da ti kažem, Miljana Popović. Nije mi ona ništa posebno. Bila je ono na početku malo, dala je gas, drž ne daj. I posla je jedno izvusno vreme jednostavno se ugasila. I nije mi toliko bila interesantna. Mislim, trčala je te, što kažu, goni dom, pa onda doni dom i onda počela tamo nešto da zakuva, pa onda napadala ovo, pa nije uopšte, apsolutno devojka nije stvarno interesantna. Što se mene tiče... Vama nešto nije legla. Da, da. Molim? Kažem, vama nešto nije legla. Nije uopšte sa njenim... što kaže ona fetišima. Ona fetiši i to je samo jedna žena imala fetiše i možemo stvarno da kažemo fetiše, to je bila Anđela sa njenim. A ovo resto ili kao dečka ima, svako ko ne ima, kaže pa znaš, ne voli da medije da se eksponiraju. Kako se ono kaže? Da. Malo ja problem imam, pošto sam 50 godina već u Švajcarskoj, onda sa jezikom... Ma, odlično, nemate vi nikakvih problema, mi se odlično razumemo, tako da ne brinite ništa. Čekajte, vi mislite, ako sam dobro shvatio, da ona laže da uopšte postoji njen dečko? Pa, laže, da. Čim kaže, neće da se eksponira, pa šta je, ili je... Ako neće da se eksponira, to znači ili je neko... lice koje na primjer kao lice s poternice, ne daj Bože, ili šta ti ja znam, ali jedan običan mladić ili čovek, svako voli da se njegov ime, ali vidite koliko je čudno, na primjer imamo, kao što je onaj prvi gledalac rekao, imamo ovde spoj dva univerzuma, ja neću reći ruralan i urban, to ja te podele ne vršim, ali, na primjer, Miljana ima jednog dečka i ne eksponira ga. Žana ima dvojicu i obojicu eksponira. Pa dobro, i Žana je imala svoje, ono, nije htjela da prizna da je Marko dečko. Ma neće ta ništa da prizna. Dobre za saradnika. Da tu nije ona mogla, mislim, mogla je da neke... što kažu, decu da zavara, mislim, ma nas ozbiljne ljude, ili pogotovo ja, žena koja sam... Vidim da vas ne možemo da zavaramo. Što kažu, 70 i koji kusur godina, ne može mene da ofarba niko, mislim, ja to sam... Naravno, gospođe, ja se potpuno slažem sa vama. Frizerka? Znala sam ja tu da nešto ima i da su u ljubavnoj vezi. Samo što ona to nije tela da, eto tako... A da li je zapravo i potrebno to priznanje ako mi gledamo i vidimo kuda plovi taj brod? Mislila je Žakulica da će vas da, što se kaže, prevari, ali ne može. Ne može mene. Mislim, ja sam to odmah. Čim sam idla sa Markom par puta, znala sam odmah da je sa njim i to je tako. Ja da vas pitam, da li smatrate da je istina ono što je Sanja Grujić govorila u više navrata, da se Žani dopadao i Marko Stefanović? Zapravo i da je... Ne, to su njene budalaštine. Malo je bila ljubomorna, više nije znala šta će, pa onda ajde na Žanu, na Žana. Ne. To je malo, ne znam iz kojeg razloga je to Sanja pričala, to nema nikakve veze s vezom. Jasno. Šta ti imate da pitate Miljanu Popović i Žanu Đorđević? Molim? Šta je to što imate da pitate Miljanu Popović i Žanu Đorđević? Pa, Žanu da, ne znam, ja nikad nisam volila, ja volim plavuše i volim lepe kose. Ali ne volim te nagradnje, to i onda stalno tim rukama, levo, desno, onako, samo
samo leti okolo. Jeste, to ste potpuno u pravu, gospođe, da vam kažem. Verovatno ne vidite Žanin ti. To bi meni smetalo to kao kad bi mi neko stavio džak. Pravo da vam kažem, evo i meni smeta nikako da se naviknem. 6 meseci sam bila bez nadogradnje i sad mi ruke lete same. Najređe će skinuti pre odmora i pravu stići bez nje. To ima i Maja i ona tako stiže. To samo leti, samo prši. Zato što je teška, gospođo, razumete? I 6 meseci kad se bez nje odviknete se skroz i u pravu ste skinut ću je pre mora. Priroda je čudo. I vrućina je, ja ne znam kako ti to ne smeta, to je ubi dođe. Pa da vam kažem i toplo je, moram priznati sve što kažete večeras da ste u pravu. Ali nekako moramo biti profesionalni. Darko, da ćeš nešto da mi dozvoliš? Kažite. Da pozdravim moju Zoricu Marković, moju elitu i Anu Čurčić da se drže. I naravno, ja bih volila da one uđu u sedmicu, da sad malo pokažu ono svoje šta znaju. A s tim volila bi Tuka Čavendu da vidim, ona bi bila... Trio bi bio rasturanje samo tako, pošto čujem da ulazi i ovaj, kako se zove? Šta ste čuli? Ovaj, na, kako se zove ovaj? Ko? Što je? Mislite na Acu Bulića? Ne, sine, Aca Bulić, svaka čast. Ne. Ne znam na koga mislite, stvarno. Na ovog što pijanica bio, kao se zove? To je pijanica bio? Da. A, Ivan Marinković. Ja ne znam ko je to. A, da, ja, majko moja. E, on, da ga malo, ovaj, da mu pokažu put. Evo, ja ću samo podsjetiti sve gledalce koji žele da se prijave za 7. sezonu Zadruge, Zadruga Elita, i smatraju da im je tu mesto, da tu pripadaju, da mogu da se istaknu, da se izdvoje i da budu interesantni milionima gledalaca Pinka, da to učine tako što će poslati nekoliko fotografija, kontakt podatke, kratku biografiju i video snimak u kom će nam se predstaviti na e-mail adresu zadruga7elita@rtvpink.com. Dakle, zadruga7elita@rtvpink.com. Meni sad nije jasno. Šta si ti tela da znaš o Zvezdanu i da to nešto nije gotovo sa njim i sa ovom Anom Čurčić? Šta to tebe zanima, na primjer? Šta to tebe kopka? Šta se tu nije završilo? Šta bi ti volila da saznaš? Gde šta se krije? U kom grmu leži zec? Pa, znate šta, kao što sam rekla i Ani Čurčić kad mi je rekla da sam buljava, imam velike oči i sve vidim i sve me zanima. Tako da ništa se tu još nešto nije raščivijalo. Ko je tu šta lagao, šta se tu zapravo dešavalo, da li je to sve bio dogovor, da li je to sve bio dogovor, da li šta su pričali kad su skinuli bubice. A ja, ti sad otišla, majke ti. Pa to je samo, to je već ispričala žena da... kad su iskidali bubice i šta su sve pričali i šta sad ti mutiš tu nešto, ti hoćeš da znaš, ti si mi nešto, pa nešto interesantna sfera, da bi sad advokatica, ne znam ja. Ušto vas nerviram. A što vas toliko nervira, Miljana Popović, stvarno? Ja, Žarko, ona meni trnu oko. Trnu oko? Trnu oko. Ona kad počne da baljezga, bez veze, ona... Samo ta trlja... Samo ono što se kaže, priča da bi pričala nešto, da. Znaš zašto? Sad ću nešto da ti kažem. Mislim da ću da sad budem u pravu. Ajde. Kad zovem, kad je, na primer, Ana tu i malo veći ovi... igrači. Dobro. Ja vezu ne mogu da dobijem da se okrene. A čime Nebitnjaković tu, dobijem i sub. Pa nemojte tako, pa bez veze. Pa što je Nebitnjaković? Pa Miljano su stvarno dozivali da dođe ovde i da se druži sa gledalcima. Svašta nešto žele da pitaju. Pa evo, čim pričate ovoliko o meni, kako sam toliki Nebitnjaković? Pa zato što mnogo lažiš. Zato što šta? Mnogo. Mnogo sebe i... I ono, ja bila, znaš kad sam bila vođa, to je za tebe biti vođa, to je kao kad ja bih dobila 6 na loto.
Ja vođa, pa vođa. Dobro, dobro, vi dobite šesticu pa da vidimo kako je. Tebi su neke nebitne stvari tako bitne, misliš da ćeš ti tu nešto da... Jeste, meni je bitno da kažem svoje mišljenje, da dobijem priliku da kažem svoje mišljenje svakome u lice, da se pokažem. To su stvari koje su meni bitne. Nije mi sigurno bitno da raskrečim noge i da na taj način dođem do izražaja. A ne, tamo gde si trebalo da pričaš, nisi pričala. Pričala sam, gospođo. U Šimanovce, u sali da pričaš što je tvoje balalajke tu, ne znam ja kao ti. A šta biste vi voljeli da radim? Šta bi voljela da radim? Da budeš iskrena. Evo, iskrena sam. Šta vas zanima? Pravo ove mladić ima malo pre što je rekao da si lažu prve klase. Nije to rekao. Dobro, gledaj, bolje ti gledaj svoja posla i onda ćeš bolje da prođeš nego da se baviš nekim tuđim životima, na primjer to, da li je Ana Čučić lagala ili nije lagala, jel? To ne smem da razmišljam o tome. To je lično njena stvar, ona je pripremila tužbu i to sve izgleda, ti sediš na uši da te uošte ne pratiš šta se događa. Ti uošte ne pratiš šta se događa. Mislite da nije u temi, što bi se reklo? Ma, uopšte, Darko, ma kakvi, Bože, svašta. Zato ste vi tu da mi pojasnite i da me uputite, pošto, izvinite, stvarno, ono, nemam baš vremena sada da toliko sve pratim. Naprimjer, čula sam pre neko veče, 70 i nešto godine, i one se bave TikTokom. A malo nisam me nime šok potrepio. Babe od 60-70 godina se bave TikTokom. A čime se vi bavite? Ja? Da. Ja sam lepo, moje zlato, u penziji, uživam samo tako. Pa dobro, tako i treba. Imam decu, imam unuke, imam praunuče, imam vas da vas kritikujem. Pa predivno. Vi ste bogata žena, moram da primetite. Evo, šta vi toliko meni zamerate? Ja čisto izrazono da... Da vas pitam nešto, zvučite jako fino i kulturno, eto imate i unučiće i praunučiće. Ja sam kulturna žena, da, ja vas čujem da vrlo lepo pričate. I mnogo se baviš tuđim životima, što tebe uopšte ne treba da interesuje. A ne treba da mi interesuje. Ti još nisi sebe sagradila, dušo moja, da bi nekom drugom držala pridiku. Ma, vidite ovako, naravno, kao učesnik zadruge, ja sam negde... Šta je ono bilo kada je bila žurka ti sa onim tangama u zadnjici i tamo se natrčila i... Jeste, da. Pa to je performans, to je televizija, to je nastup. Nikad niste videli kako se Beyoncé, J-Lo oblače. To je stvarno, to je za povraćanje. Ali evo kaže Miljana Popović da se tako oblače i Beyoncé, J-Lo i te svetske zvezde, pa tako i ono zadnje. Pa ajde, ona svetska zvezda, pa još nekako da prođe, šta je ona? A ja sam Miljana Popović. Ajde, Darko, to je Julija. Evo ovako da vas pitam, imate unuke. Pozdrav i puno Marka. I verujem da ćete i dalje biti zajedno i lepo se slagati. To je fino kad jedna mlada dama ima tako jednog atraktivnog Crnogorca. To je za Marka. Ne, Žana mi je jako simpatična žena i fina i... Jedno ste od reći kojem jeste. Hvala vam puno. A ti nemoj da se smeješ kao papagaj, nego sedi tamo i malo... Gospođo, nasmijali ste na sve, moram da vam kažem. Eto i publika moja kaže da si papagaj. Evo i publika vas podržava, vidite vi to. A da vas pitam, pošto ste rekli da su vam slatki Žana i Marko, da vam se sve to sviđa, da li smatrate da će njihova veza ostati, budući da se mnogo pričalo o različitim životnim navikama, o različitim godinama itd.? Pa ću i da se kažem, Darko... 10 godina stari od njega. On je mlad čovek, Žana je već bila ostvarena žena, mislim majka, e sad treba i on da... možda će i onda doživiti te dane da postane jednom kako kažem
otac sa decom i da stvori jedan brak. Roditelj, da, naravno, da hoće, Bogu hvala. Je tako, žena? Naravno, potpuno se slažem sa vama. Drugo, sad, da li će on to... To je teško, uopšte, ta diskusija o mladim ljudima. Sad mu ona prija u momentu, sad dok li će to da traje, nemam pojma, ali žena sigurno zna, žena, da je on mlad, tečko, i da pred njim isto stoji budućnost. Sad, da li sa njom i da li na drugu stranu, to će još vreme da pokaže. Tako je, potpuno se slaže. Mislim da je tako. Mislim, kako ja mogu da, nemoj da me pogrešno shvatiš, ja vidim da je on, što kažu, zagrizo dobro kao jabuku. I stvarno je simpatično to sve. A sad dokle će da traje, to zavisi. Pa više do žene nego do njega. Ma potpuno ste u pravu, nije, ni verujte mi, gospođo, ni do mene, ni do njega, jednostavno niko više nema garanciju. Ja se vodim parolom da je svaki minut svima nama poklonjeni minut. Tako da praviti planove neke onako u životu, bod se grohotom nasmeja, sve je to onako individualno. Biće kako mora da bude, onako kako je zapisano. Dok je lepo, neka traje, kad više nije lepo, onda neka nam je svima lepo na neki drugi način. Da bi ti to mogla tako jednostavno, a evo sad da se desi, da kaže, na primjer, Marko je za jedno izvrsno vreme, godinu ili ide, da kaže, slušaj, gotovo je. Pa ne bi ti bilo prijatno da se tako završi. Veoma bi se potresla, Elis. Jer vidi se tu da, dobro... Kako ti kažem, ti si stvarno zaljubljena, ne može da se to sad kaže da nisi, da ti ne prija sve to. Ali sada jedno izvrsno vreme prođe, da li bi ti to mogla da progutaš i da kaže, znaš šta, gotovo je, ja sad odvojim. Ne bi ti bilo prijatno. Pa znate kako, tuđa sreća i moja sreća, sad da li je to prijatno nekome ili nije u datom momentu, svako treba da radi šta je za njega u tom momentu najbolji za njegov život. Jednostavno, bila bih sebična kad bi nečija sreća za mene bila nesrećna, da se razumemo. Ako je taj neko drugi srećan, srećna sam i ja, i to je to. Uopšte neću da razmišljam šta bi bilo kad bi bilo. Nama, dok je lepo, trajeće onog momenta kad više ne bude bilo to, razići ćemo se. Naravno, ne mislim da nećemo ostati prijatelji, da nećemo ostati u kontaktu i tako dalje. Da, sve jedno, ja tamo pričam se, da. Tako da razumete me šta hoću da kažem. Jednostavno, nekako ne volim ljude koji posle raskida ili posle nekog vremenskog perioda gledaju na nešto loše. Jednostavno, šta god bude, neka bude, kako god... Evo, šta ako on sad kaže, Žana, ja ne mogu više, mene srce opet vodi u rumu kod Stanije? Ja kažem, ja želim svu sreću svakome, ako je tako... I onda ti drugi kažu, e pa čim ga tako lako puštaš, nije ti ni stalo. A Dare, ja da sam razmišljala šta mi drugi kažu, ja ne bi živjela parolom kojom živim. Pa kažem hipotetički, na primer. Pa hipotetički, da. I da je hipotetički, da je tako, čovjek treba da ide tamo da mu je srce srećno i zadovoljno. Ako je tako, ja kažem svu sreću želim, ja da želim ovog momenta biti na drugom mestu, mene ne bi zaustavio ni Darko, ni vi, ni 100.000 gledalca, ni Marko, ni Sveti Petar, ja bih bila tamo, ma niko, Dare, ja bih bila tamo gde hoću. Da, razumete me što hoću da vam kažem. To treba i Miljana da uči o tebe kako se priča, kako se u vezi ostaje i kako se voli. Jeste, Žana mudro zbori. Šala na stranu, neka si ti Miljana živa i zdrava. I vi meni, i vaši unučići i praunučići. Nego ti, ti kažem, malo više uči i gledaj. Starije šta pričaju, ne samo po tvom onom... Jeste. A znate kako, gospođo, uvek ono mladi i misle da su najpametniji. Mi sve mislimo, svi sve znamo najbolje. I šta ima sad da slušamo ove starije? A onda shvatimo... Ja to nisam smela tako u moje godine. Pa jeste, druga vremena bila. Toga nije bilo. Nije. Da nam poslu da ja... Ali sad, to je ko dobar dan. Pa treba i nas da razumete. Desi se tamo i nama da pogrešno nešto shvatimo. Ja nemam ništa desi protiv tebe. Apsolutno, veruj mi, ne. Protiv nikoga. A ne volim kad neko laže. Ne volim kad neko mulja, petlja. A ti stvarno petljaš i muljaš, to je... Mutivo, da. Ubi Bože, to se vidi po tvojim očima.
Očite izdaju. Ali šta vi to toliko meni zamerate? Šta ja to muljam i petljam? Pa videlo se, Miljana, videlo se u zagruzi šta si radila i da iz početka si bila ono, mislila si bomba, sad ću ja ono. U stvari onda si odjednom zapitiljila, ali kao kad pregori u onaj osim. Pa dobro, gospođo, ali morate priznati ako ste već gledali da meni baš nije lako. Ja sam ušla tamo i normalno se postavila i ponašala prema svima. Bila vrlo uljudna, ljubazna, kulturna, normalna. Nikoga nisam ni napadala, nikome nisam pravila ni spletke, niti nekome želila da uradim nešto nažao. Nikome nisam vređala porodicu, nikoga nisam psovala, a oni su mene krenuli da maltretiraju. I onda sam ja u jednom momentu zaista se povukla jer više nisam mogla to da podnesem. I to nisu bile sad neke svađice, ono, ženske svađe, nego su mene muškarci maltretirali. Tako da nije baš bilo to lako izdržati. Pa nije izdržati. Tebe, a ko te maltretirao? Ajde kako mi kaži, ko je tebe maltretirao? Kako, ko, gospođo, pa počevši od Ivana Marinkovića, koji mi zaista nije davao pa da govorim Marinković, na početku. Pa Ivan Marinković, on nije mogo ovako da te on te rečima maltretirao, a nije ovako da te maltretirao. Pa dobro, dobro rečima, ali je čovek uspeo da negde napravio meni neku sliku da ispriča tu neke budalaštine, neke laži, da me totalno i negde degradira, da me demotiviše, pa su se tu nadovezivali, pa Uroš Ćertić me nije maltretirao, polivao me brašnom, pljuvao, polivao pepeljarom, mislim, dajte, molim vas, pa onda situacija sa Aleksandrom Nikolić u WC-u, kada su skočili muškarci na mene, kada su krenuli da me guše, da bi odbranili Aleksandru Nikolić od mene, a ona je mene napala, a unutra uleću Filip, Miljan Vračević, Boki, svi skaču na mene. Pa onda situacije sa Miljanom Vračevićem, pa situacija sa Lepim Mićom, mislim, pa eto i sa tim Rodnijem i sa njim sam imala situaciju. Znači, uglavnom, stvarno nisam bila pošteđena i nekako se zaista tako namestilo da ja onako baš imam taj... Ja nisam primetila niko od vas, deca koji ste izašli iz zadruge, da se neko zaposlio, da se neko bavi drugim ljudima, nego sve skačete jedno na drugo. Evo da vam kažem... Skaču i samo tapkaju tamo na onom TikToku. Da vam kažem, slažem se sa vama. To samo ja, to oni ima, onaj, to oni ima. Nikako da se razvojite. Mene bi stvarno, gospođe, evo Miljana će vam odgovoriti, mene bi obradovalo da neko izađe iz zadruge i kaže, ej, izašao sam iz zadruge, pružila mi se neka super prilika u tom nekom smislu. Našao sam posao, zaposlio se, pokrenuo neki biznis. Jednom drugima, ko šta rekao, koji... Mene ne interesuje to, da. Ljudi Bože, to je strašno, strašno. Slažem se sa vama, gospođo, čak i ja to isto govorim. Eto, izašli su iz zadruge, svi su sad na TikToku. Kaže, maman, Bože, da li ovi ljudi razmišljaju o tome da nađu neki pravi posao? Mislim, okej, TikTok i sve... Baš se ti našla koja ti ima da kaže, eto, našli posao. Ako ti to pomisle, ja se ne zvala Vera, nego Persa. Pa dobro, Perso, da, ja imam svoj posao, imam svoje zanimanje i... A da li si zaposlena negde? Da li primaš platu? Ne, nisam, ja sam uvek sam na tom nekom honorarnom ugovoru, ali ti kad snimaš, imaš određen period kada snimaš, kada radiš. A sad si snimila? Nisam nikada bila stalno zaposlena, ali normalno imam, ja sam u udruženju filmskih umetnika, tako da imam ovitet... To je, boga mi, nešto... Darko, ovo je nešto mnogo ozbiljno, e. Ne, Perso! Tako zvuči, jel da? Da. Je li jedno čekate da gledate njene filmove? Ja to baš da doživim i to. Perso, kad budem nekad gostovala u Leskovcu... Ne, vi ste u Sremskoj Mitrovici. Ma da ona priča za neke reklame, ovo je sve bilo bipovano, kakve reklame, ubi Bože. Aj sad da vidim neki film, makar neko pozorište, makar nešto da kaže... Vrlo rado. Da bude u jednom pozorištu. Vrlo rado. Nemojte biti tako skeptični i cinični, nego verujte u mene. Ne, ja nisam skeptična. Ne. Ja verujem tebi da si ti dobra glumica. Glumi ona u privatnom životu i tekako, ali da? E, Darko... Slatki ste. Šta sam htjela da ti kažem? Volala bi da... Još jednu poruku kažem za Zoricu Marković. Svi, Ivan, što je malo bezobrazan što se tiče Zorice. Upravo sve se, zašto mi stigla jedna poruka lepog Miće? Ona je elita, pinka, ona
kad je pozovu, digne atmosferu i tu je pesma i igra i razonoda, tako da za nju sve najbolje. I nadam se da će biti u eliti, da će ona... Ja jedva čekam da krene elita, da vidite šta... Man, vi niste svesni šta vas čeka. Biće bombastično, biće spektakularno, nikad bolje i lepše. To mora nešto posebno da bude. Da, ali sad ja razmišljam, iskreno ja da se pitam, a pokušat ću da to poguram koliko mogu, kolike su mi ingerencije. Ja bih i vas volao da vidim u eliti. Ja, Lane moje. Majke mi. I ja isto. Ozbiljno, baš mislim da biste bili ozbiljan reality igrač i komentator. I ja isto, stvarno. Sviđate mi se, Vero. Baš ste slatki. Stvarno? Da. I ti meni, dušo. Do čega smo došli na kraju, aha. Jel to sve, Vera? Žana mi je stvarno posebna. Ona mi je nešto stvarno posebno stvorenje. Nešto, hvala vam. Nešto umiljato, nešto... Ima tu nešto u njoj. Opa! Ma prevara ozbiljna. Ima stvarno nešto u njoj. Samo ona treba mnogo, malo da se otkri. Da se otkrije. Uvijek je ono, ima onaj njen, onaj svoj stav, onaj gardi tu, ne može dalje, ali treba malo da bude otvorenija. Ne mislim u smislu loših stvari, nego baš u tim pozitivnim da ona... Pristupačnija, razumem vas, da. Da. Evo, u tome je stvar. Hvala vam na savjet. Ti si meni jako simpatična žena, ne znam zašto. Vidi se tu nešto milo i ljubko. Možda vas podsjeća na vas iz mladosti. Koje krana osjeći. Darko, ljubi te teta Vera puno. Ljubim i ja vas, teta Vera. I Žanu. Sve najbolje za vas. Naravno, pa i moju glumicu osjeći. Valjda verujem da ću doživjeti još i neki pozorišni ili neku numeru, pa... Hvala, Vero, bit će. Telefon uzmi gore pa mi pošalji kartu. Hoću, da, to sam obećala. To bih volila da doživim. Divni ste. Hvala vam, Vera, mnogo na javljenju. Publiku mi jako ima puno, pa eto, svima trojima. Želimo vam dobro zdravlje i da gledate elitu, eto, i da uživate... u budućim danima u Zadrugu. Samo nekako ja sam naučila na Zadrugu, nekako to je elita. Ja sve mislim da su tu neke dugačke haljine i neke pompez. Znate kako, sad elita nosi kraće haljine, razumete? Da, kod naših zadrugarki nema dugih haljina. Zamislite, na primer, neku onako zadrugarku atraktivnu u eliti. Na primer, Maju Marinković, na primer, Alex Slađu iz Užica. Na primer, kažem sad. Da, kao u seriji Bridgerton. Što da ne? Čuj da ti kažem, treba za tu, za takvu osobu treba da ima ljubaznost, šarm, ponašanje, damsko, da. Sve mora da bude u sklopu. A o ti što si im naveo, nema tu. Nema. Nema toga. Dobro. Hvala vam, gospođo Vera, mnogo što ste se javili. Prijetno i ostanite uz naš program. Ako se setite još nekog pitanja, slobodno nas pozovite. Miljana, kako reaguješ na možda neke komentare?